Fantje, bližamo se, ne? Bližamo se, ne? Safe house, ne? Safe house. Treba shraniti, Fantje. Evo ga, tle je, ne? Safe house, tle. Samo ne moramo, neki nas uzaganje u prst. Ja, ne. Tam je disketa, evo, tam je disketa. Mama mija. Čuvaj se psa. Safe house, ne? Luda noć. Miška. Ako bi shranili, ne? Treba ići shranit, ne? Za nazaj bomo shranili, dakle, disketa. Ako da preobrnemo brez hraniti. Ja, Salover, ko Salover? Treba preobrnuti. Resident Evil Nemesis brez hraniti. Ke baksus, bo. Ke baksus, bo. Stvarno si kralj ove zajebancije, ali ispod selja. Tip je stopu na žvako. Ma te le kaša ona huba buba. Ke baksus, mola. S druge strani ide, E korbit, bogi. Opet za lepo še bolj. Huba buba je bil. A da si za ne große Kanonen. Große Kanonen mit eine ballistische Organisation. Ovdje nam je baš fino. Sišla da kupiš limu. Trgovina. Samir nije Damir, Samir nije Damir. Samir nije Damir, Samir nije Damir. A kad počne utakmica? Fantje, čuti se tens? Pizdo mater, zlomu nogu. Zlomu koljeno. Čuti šta pritisk? Tenzija, svi to Pritisk, to je pritisk. Mimija, Mimi ko je? Čuti što nervozo Mimi, zdaj. čuti što u zraku. Da me že srat, ja. Ajde ste, ajde. Ajde zdaj, Fantje. Iskusno. Svi u kraju znaju da sam kao stena, prema svakoj hladan i nijednoj veran. Ma u svakoj priči ja sam negativac, ali posle tebe kažu da sam emotivac. Tipe zadnji, man. Zadnji, ljub Ketrica. Gdje je, man? Kjer je tvoj Mimi? Tvoj kjer je zadnji Mimi? Zadnji je Mimija. 20 metra zadnje. Niti ga nije u kameri. Tvoj ga, mora. Tri šešira, direktno. Ajmo. Sam čakao u cijeli život. Ali nisi, nemaš šešira ti, Miška, nisi ponjeo. Viš da Jelić kašno mesto se to zrihtao, mola. A? Treba spiti gaz. Dak je dobro zrihtao mesto. Ne, možda su nastavili, to jer nemamo šešir. Skaj nisi vzeo šešira doma, za klobuku, unik ti je dala nona. To si mogu zrihtat, ne? Popija sam bocu lovce, a tebe sam pijanja. Opile me tvoje use, tvoja crna ogada. Ajde živim! Neka priča ko što hoće, nek se žena glasno će, to da je kako je dušo prema tvojim usnama. Iako nisi bio fair, spali gubi se. 1, 2, 3. Luda noć uvijek oko meni svi, ti i nešto ne skineš. Luda noć uvijek se zna, drugi to ne pusti. Luda noć uvijek oko meni svi, ti i nešto. Obećanje moja. Ja
Pa ajde, tvoje običaj, šta ćeš nutra, ajde. Dajte sve bez paradajza. A sve, ne može sve. Ne može. Lepo reći šta želiš. Hoćeš isto krasnice. Tako je, ne pašu. Ne može stat sve. Ne može stati. Malo više luka. Ne može stati. A neće stat sve, ne možeš. Daj mu kupusa i luka najviše. To mu stavi, dosta mu je, ajde. Ne, nemoj Luka mu. Nemoj Luka ki spava sa njim. Pa spava s curom, ne s tobom. To Boga mi smešno nije. A nije spat, da bi bar spavao s curom, a ne. Ne spava s momkom. Ja bih plakao ako Pa nemoj da spava s momkom, ej. Meni je... Isto kao ovom momku. Toga vanji nema. Kaj ti si naročio, Miška? Si uzeo Miška gurmansko? A kaj si naročio, Miška? Si naročio, Miška? Toga vanji nema. Te čaka tam gurmanska, čuješ? Gurmanska te čaka na šanku, Miška. Jebi ga. Čovjek zaboravio da je platio gurmansko. Ti bi otvrto košulju, nema. Ti bi otvrto košulju, ne. Ko da gre u 3 šešira, tipa. Ko da gre u 3 šešira. O, ti bi skinu majicu, Jelicu. Oho, skidaj majicu. Rataj. O, nekaj bol. Tip je na 5, ne? Ajde se. Evo, ako može, isto kao ono, nešto slično. Kako ne? A ne? To ti je telefon, Telefon je razlomio. Može proći, ne? Ovo je bolje cijel deo. Sve je isto. Tu malo kraće, Kratko baš. Ajde, čao. Ćao. Hvala. Hvala lijepa. Ćao. Mimi, koliko si to platio? Mimi, 2 eura. 2 eura. Jebote. 2 eura šišanje, evo auto praona za 3. Pizda, ej, ko gifta u tej omarici, moja, ko da je umro neki kert unotri. Miška, sam unio omarici gifta, ko da je umro neki kert, ne. Pizda, omarici. Taki iće Faj Dragić, ne? Da, zajedno s Božom. Izvinite gospodine, izvinite što gospodine, ali malo vam je ispalo levo jaje. Ali vam je levo jaje iz gača ispalo. Ekipa spremna, ne Daki? Fiks, ne? Kažem. Nekaj što vezi.